Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman. I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala.
Svaka čast Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i senf. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. O, Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Molly. Svidjet će joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo? Samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako
čudan ukus. A šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Nevjerovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio? Da, pobjeda je moja. Moli ima odličan ukus. Wow, kakva lepota. Kako će to biti ukusno? Šta? Da, i sve ovo je za mene nevjerovatno. Da, sjajno. A ne, i tu se nije posrećilo. Jadan? Vama je smiješno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. Da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. Da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. Da, jedva čekam. Ej, šta je to? Sklonite ruke. Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. Ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. A sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojela? Ostala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. O ne, šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow. Njum. Ej, skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moja porcija je jako slatka, sad ću je probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što, zar sam već sve pojela? Ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. Da, kako slatko. Šta je bilo, Zak? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Pa šta je to? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. Šta ako dodam malo mlijeka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati. Baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si vidio sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe.
Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jao, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve je pod kontrolom. To je smešno. Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Jao, samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jao, Nate, izgledaš odvratno. Što je to? Najkiseliji bombone na svetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju, to nije fair? Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu, izgledaš presmešno. Jao, setio sam se gde sada mu red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu, to je mnogo kiselo. Prošlo je, idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da. A sad ću ih razbiti, kija. Eto tako. Još malo i još. Odlično, uspeo sam. A sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jao, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jao, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? Ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da. Upravo ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne, idem ja kući, čao. Da li si se stvarno uplašio čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro. Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Uj, Nate, mogao si da se okreneš? Okej, sad je red. Jao, ja imam više komada. Nema veze, poješću to. Kako ljuto. I opet vatra. Jao, kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Zak, sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to? Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Joj, vatra. Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. Ne!
Što da vam smislim? Tačno. Hoću da spremite medeni žele. Lov, ja ću napraviti žele sa psećom hranom. Dragi, hoćeš se poigrati sa lopticom dok baka sprema? Odlično. Da vidimo šta je spremio Charlie. Ovo nisam probala. Kako gadno. Ne, ovo ću skloniti. Unapred sam spremila jestivi kosti. Stavit ću ih u kutiju od pseće hrane. Da, tako je. Opa, loptica se vratila. Charlie, stani. Hajde da počnemo da spremamo. Prvo ću uzeti flašu. A unutra ću sipati pseću hranu. Mislim jestivu pseću hranu. Hajde, Charlie, sipaj med. Važi. Sad ću uraditi to. Bravo, mali. Što više meda, slađe će biti. Bravo. Daj mi sad flašu. Dodat ću nešto ja. Stavit ću džem od maline. Sama sam ga skuvala. Kakav miris. Jedne kašike će biti dovoljno. A sada zatvaram poklopac. Ostalo je zalediti. Jao, Charlie, to je opasno. Daj bolje ja da uradim to. Moraš staviti šal da se ne prehladiš. Ja ću staviti rukavice. Odlično, mogu početi. Eto. Žele se smrzlo. Šta ste spremili, bako? Quentin, odlazi da kuvaš. Baka mi je zaledila nos. Robopas, šta ti je? Analiziram podatke i učitavam savršen recept. Robopas, treba nam med. Šta je s tobom? Počinjemo da spremamo, jel da? Treba mi flaša. Unutra ću sipati sav med. Onda hajde da izaberemo punjenje. Mislim da ću moći da nađem nešto na tabletu. Mislim da je ovo baš ono što nam treba. Jel se slažeš? To je izvodljivo. Hoćeš žele sa kablovima? Ne. Hajde bolje da uzmemo žele bombone. Dobro, hajde. Okej. Stavit ću žele bombone u flašu. Tako je. Probat ću šta je spalo. Kako ukusno. Robopas, možeš li zalediti na žele, molim te? Naravno, imam funkciju smrzavanja. Odlično, prijatno, šefe. Opa, sve izgleda baš dobro. Ova flaša je sa slatkim koščicama od keksa. A šta je ovdje? Žele sa bombonama. To mora biti ukusno. Sad ću probati. To je baš ukusno. Baš mi se sviđa. Dobro, sad ću probati drugi žele. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, nije loše. Ovi kolači su mi se baš svidjeli. Dakle, baka i Charlie, čestitam vam na pobedi. Šta se dešava? Ne. Moja kuvarska kapa. Sad je rupa ovdje. Ups, Robopas, nemoj toliko brinuti. Pobedit ćemo drugi put. Neću to oprostiti. Bože, Quentin, pazi na svog robopsa. Već sam izabrao šta želim. Spremite mi koktel. Zanimljivo. Bože, Quentin, tvoj pas plaši mog Charlie. Robopas, doneo si toliko slatkiša. Hajde što pre da počnemo da spremamo. Tu ima sve potrebno za dobar koktel. Hajde da krenemo. Naravno, treba će mi Sprite. Sipat ću Sprite u čašu. A zatim ću dodati bombone Toxic Waste. Odlično. Dalje ide kiseli prah. Ovog puta moramo pobediti. Osim toga, treba dodati kiseli gel sa ukusom jabuka. Poprskat ću sve kiselim sprem i gotovo.
Quentin, hoćeš da probaš? Ne, hvala. Sipat ću naš kiseli koktel u čašu. O, kakav užas. U ovom koktelu nema ništa zdravo. Sad ćemo Charlie i ja pokazati vam kako se sprema pravi koktel. Dobro, treba napraviti slatku bombu. Unutra ću staviti mini marshmallow i pokriti ga drugom polovinom čokolade lopte. Gotovo. Svaka čast, ispalo odlično. Hajde sad da ukrasimo našu čokoladnu bombu. Napravit ću bombu u obliku pseće njuške. Samo pogledajte kako je to slatko. Jao, Charlie, gde ćeš? Šta je to? Krpa? Ali šta će nam? Charlie, nemoj trčati po stolu, šta si izmislio? Dobar dan, mister. Loš dan, vaš pas mi je pocepao pantalone. Jao, Bože, Charlie, zašto si to uradio? Izvinjavam se. Uzmite $100 na nove pantalone. Hvala, a ovo mleko je za vas, izvolite. Hvala. Dakle, sad imamo mleko, Charlie. Sipat ću mleko u čaše. I može se probati. Kako kreativno. Želim da počnemo od ovih čokoladnih kuca. Preslatko. Dakle, stavit ću kuglu mleko. Opa, dobio sam toplu čokoladu sa marshmallowom. Sad ću probati. Baš ukusno. Dobro, a sad ću probati drugu kuglu. Oho, dobio sam roze koktel. A ovo je bela čokolada. Dobro, probat ću odmah 2 koktela. Wow, to je prelepo. Svaka vam čast. Dakle, vreme da probam drugi koktel. Izgleda baš neobično. Otvaram. Joj, kako kiselo. Ovaj koktel me napunio energijom. Hoću da plešem. Robopas, hajde da plešemo. Ne mogu da se zaustavim. To je mnogo ukusno. Ovaj koktel je pobedio. Čestitam. Šta? Ozbiljno? Cool. Dakle, ovaj put spremite mi. Da, želim sendvič. Super, koristit ću koščice. Jao, Charlie, opet ti. Nemoj, molim te. Baka će sve uraditi sama. Ja sam Charlie. Gaf, gaf. Obožavam koščice. Dakle, treba mi tost. Stavit ću salatu, šunku, paradajz i prženu slaninu. Sa prženim jajetom će biti odlično. I obavezno sir. A sada treba istopiti taj sir. Da. Odlično mi ide. Baka je najbolji kuvar. Kako divno. Sada pokrivam sendvič drugim tostom. Moj nevjerovatni sendvič je spreman. To je to. Šta radi šef? Moja knjiga recepata je baš dobra. Odlično, šef je zauzet svojom knjigom. A ja ću ukrasiti sendvič. Hoću da se odmah vidi čiji je to sendvič. Eto. Što? Baka se presvukla u kucu. A gde je Charlie? Možda mi se učinilo. Čekajte, izgleda da je to ipak Charlie. Okej, očigledno moram više odmarati. Moja knjiga je ipak genijalna. Charlie, za malo nas nisu otkrili. Quentine, a kako ide kod vas? Robopas, šta si to smislio? Pravim od hleba oblik koščica. Robopas, stavi ono što ću ti pokazati. Vidi, prvo stavi sir. Da, super, što više sira. A sada kobasicu, odlično. I hajde da dodamo krofne. Da, to će biti super. I keks sa čokoladom. Da, tako je, bravo. Možda još i čokoladu. Da, ali prvo žvaku.
Da, i salatu. Ha. Odlično. Ja ovo sve palo, ne brini, skupit ću sve. To je to. Šefe, možete da probate. Da vidimo. O, kako neobični sendviči. Želim da počnem od ovog velikog. Nikad nisam vidio takve. Izgleda mnogo dobro. Oho, kako čudne sastojke. Je li to žvaka? Ne, to neću jesti. Da vidimo šta su spremili baka i Charlie. O, to je baš ukusno. Ovaj sendvič me oduševio. Baka i Charlie su pobedili. Jao, pobeda je naša. To, Quentin, ne brini, uzmi lizalicu. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. O da, ova boja savršeno odgovara za krov. O da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom. Ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablonu usana, malo ruža i šljokica. Kako lepo. Mnogo mi se sviđa. Kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? O da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim kakvim oblacima, samo roze. A još ću dodati roze balone i moju sliku. O, super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. Mamice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek. Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice, razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu? Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji i najužasnije mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledaoce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde. Vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. O, kako slatko. Rasti veliko, a
ja ću da te zalivam da se pojavi više cvijeće. Odlično! Ispalo je divno, zadovoljna sam. Hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Ajuj, moja glava. Evo moja staza od kamenja. Gotovo je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih. I lobanje za atmosferu. Eto. Ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, ili? Sad ću da vidim. Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Šta kažeš na novu pločicu za kuću, jeli? Šahovska tabla će baš odgovarati. Kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O da. Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O da. Obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O da, super. A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O, da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam. Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenje, a na pod ću staviti ovaj lep roze tepih. O da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim sto za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žurku od Barbie. Dobro, doći ću. U goste se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to.
Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro. Probat ću. Hvala, Wednesday. Oho! To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo? Možeš da piješ? Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osme. Žurka je baš super. Hvala što ste došli. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. O, važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, a već znamo dakle da počnem. Uzet ću šlag i staneti ga na koru. Tako, odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? O, tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sljedećim slojem ću uraditi isto. Dakle, kora, zatim šlag i posle bombone. Divno! Svaka mi čast! Moram probati malo fila. Jao, kako je lep! Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro, probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je. Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota! Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna. O, jabukica, to mi treba. Dakle, stavit ću je ovde. Obući ću ovo i sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sjajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. O, umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. O, šta je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla nudele? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najeo sam se.
I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. Ha. O, kako super! Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično! Dakle, uzet ću Nutellu. O, kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mleko. A treba ugrejati mleko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao, da ne bude grudica. Tako je. Eto. A dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. O, kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. O, gledajte. Oduševljena sam. O, a mleko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mleko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. O, pogledajte kako lepo za čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. O, da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. O, kakva ukusna Nutella. Ja sve sam pojela. Šta da radim? O, znam. Sipat ću mleko direktno u butelju. Da, mislim da je to baš dobra ideja. A sad ću zatvoriti poklopac i sve dobro promučkati da se ostaci Nutelle pomešaju sa mlekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Poklopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više bolje. Super, ja sam genij. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegle od Nutelle. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. O, da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasuje. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću isteći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto,
Naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću seći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. O, divno. Sve suvišno mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, a šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace! Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušilica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jao, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jao, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. Koliko svega. Probat ću krompir od bake. Pa ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. Što je to? Wow. Pogledajte kako se rasteže. Slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam. Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovde? Vidi kakva velika buba švaba puzi po mom krevetu. Znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi nameštaj. Imat ću ovakvu sobu. Vidi, Sreda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. Otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. To su moje police. Dobar dan, uđite. Kako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje će stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman i igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaje da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao, čao. A vi ste najbolji majstori. Sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već. Idem u svet boje dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moram obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smeš ulaziti na moju teritoriju.
Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje, a ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imat ću pozadinsko osvetljenje i njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo. Jesi se zaglavio? Stvar, u redu, mogu i sama. A ti idi odavde. Uzet ću sintepon i zalepiti ga ovdje. Jao, kakav mekani zid. Ali nešto nedostaje. Šta? Stvar? A ti nisi glup. U pravu si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora. Lepih crnih stvari. I globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna. Ja sam genije. Tam, taratam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. A, to sreda svira. Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme. Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. A, evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti meni. Šta? Opet svetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što? Hej, ne diraj to. Ne može. Pusti to. Ostavi ga. Dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum. Sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš. Nisi utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice, obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna. Stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba.
Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlava ću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. Kačit ću je ovdje. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao društvo, imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posjetu, zabavit ćemo se. O, stigli su, dolazim. Pogledajte kako je lepo ovdje. Hajde da zapalimo selfie. A ovdje mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže, bolje da budem kod sebe. Imam ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kaves. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, čao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala. Ćao svima. Hoću da mi spremite čokoladu. Jel može? Dobro, Hana, hajde da se takmičimo. Kako ukusni pistači. Čekajte, imam ideju. Šefe, potrebna mi je tvoja snažna ruka. Hajde, odlično, svaka čast. Sad ću staviti sve to u blender i samljeti. Odlično. A testo kataif je već na tiganju, sjajno. Ostalo je dodati pistači pastu i promešati to sve. Divno. Treba dobro izmešati. Svaka mi čast. Miris je divan. Baš mi se sviđa. Da. Šefe, gledajte svoje posla. Hajde, kuvajte. Dobro, ja ću premazati koru lepim filom. Tako je, ponovit ću to nekoliko puta. Odlično, moja torta je spremna. Kako je sve krivo. Jel se to meni smiješ? Ti nisi ni počeo.
Zapravo jesam. Dakle, sipat ću crnu i belu nutelu u aparat za vafle. Dakle, ostalo je samo sačekati. Gledajući. Jel se šališ? To uopšte nije ozbiljno. Gledaj kako radi pravi majstor. Premazao sam tortu čokoladom i ukrasio sam sve filom. Eto. Dodat ću par detalja i moj čokoladni monstrum je spreman. To je divno. Oho, kakva lepota. A ni loše. Dobro, a ja ću staviti pistači pastu u kalupe sa roze glazurom. Gledajte, dobila sam ovakva dubajska srca od čokolade. To je divno. Napravljeno je s ljubavlju. A šta to miriše? Prelepo. Čekajte, kakav je to miris? Kakva noćna mora! O ne, moje vafle su izgoreli. Zaboravio sam na njih. To može da se baci. Šta sad da radim? Tačno. Dodat ću čokoladni sirup i sirup od jagoda. Nadam se da će sa njima biti ukusnije. Dakle, može da prođe. Ozbiljno? Pa dobro. Hajde, probaj, unuko. Koliko svega? Srce, čokoladna torta i... Što je to? Jesu to vafle? Fuj, ne. Neću to čak ni da probam. Sigurno ne. Ova torta izgleda privlačno. Da. Baš je nežna. Topi se ustima. Jako mi se sviđa. Najlepša torta na svijetu. Idemo dalje. Kakva su to srca? Pa to je dubajsko punjenje. Neverovatno. Obožavam. Bako, pobjeda je tvoja 100%. Čestitam. Hvala moja omiljena unuka. Baš mi je drago. Ovog puta želim dugu. Jel može? Pokušat ću da te iznenadim. Šta da smislim? Tačno, povrće. Dakle, prvo ću iseći brokoli, a zatim šargarepu. Tako je. A sad je na redu limun. Žut je i mnogo zdrav. Uzet ću i sebi jednu krišku. Kako kiselo. Oj. Dobro je prošlo. Dakle, mogu još dodati crveni luk. Jao, samo da ne zaplačem. Moje oči, plače mi se. Daj meni. Šta vam je, momci? Nemojte da plačete. Dakle, ja sam isekla svu svoju zdravu dugu. Ostalo je sve to skuvati. Odlično, kuvam i mešam. Svaka mi čast. Skoro sam završila. Nije loše. Ma to je predobro. Jao, šta je to? Dede, opet si se zaigrao. Imaš li neke ideje za jelo? Da, sad ću nešto smisliti. Znam. Dakle, prvo treba podeliti Skittles bombone po bojama. Da, tako je. Gledajte, taman je ispala duga. Svaka mi čast. Ali možda treba smisliti još nešto. Da, tačno. Treba mi ova flaša. Moram popiti svu kolu. To nije teško za mene. Eto, izvinjavam se. Dakle, sad ću sipati sve bombone u flašu. Da, malo sam promašio, ali nema veze. A sada zelene. Ja opet promašio. Pa nema veze, može da prođe. A preko ću sipati med. On je baš sladak i zdrav. O da, gledajte kako lepo curi. Ja sam genije. A sada treba to zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. Evo ga. Da, svaka mi čast. Uspeo sam. Bako, slučajno sam.
Joj, kako hladno. Mamice, šta si to uradio? Eto ti! Ups. Dobro, moram da se smirim. Eto, a sad ću napraviti svoje testo. O, da, gledajte, testo je ispalo divno, samo ja tako mogu. Savršena boja i savršena konzistencija. A sad ću napraviti od ovog testa savršenu krofnu. Gledajte, i stavit ću je ulje da se prži. Mogu zamisliti koliko će biti ukusna. Da, bellissimo. Zatim ću iseći krofnu na pola. A unutra dodati nežan fil. I naravno slatke konfete. Gotovo! Ja sam završio! Ana, prijatno! Wow, duga od Skittles bombona? Šta, šarena krofna? I? Pasta? Dobro. Prvo ću probati žutu. Sa limunom je. Sumnjam da će mi se dopasti. Kako je kiselo! Bako, ne sviđa mi se to. Neću da jedem. U sredini je lepa krofnica. Rado ću je probati. Da, jako je ukusna. Sviđa mi se. I za kraj sam ostavila dugo od Skittles bombona. Da, to je pobjeda 100%. Dede, ti si super. Konačno sam pobedio. A sad mi se pije mlečni koktel, jel može? Mlečni koktel? Pa dobro, valjda sam shvatio. Ja sam spreman da počnem. Jagode su sveže, znači mogu da ih iskoristim. Sipat ću sve u tiganj. Zatim ću dodati sveže mleko. O da, ja sam pravi majstor. To će biti najlepša kombinacija. A sada uključujem maksimalnu brzinu i čekam. O da, kako lepa boja, to mi treba. Zatim mi treba čaša. Ne, suviše mala. Bolje da uzmem ovu veliku čašu. To je savršena veličina. A sad ću sipati sav koktel unutra. Tako je. Završio sam. Ej, Malija, šta ti gledaš? Hajde, radi. Ups. Dobro. Žele bombone. Da, dobio sam jednu cool ideju. Prvo ću staviti sve bombone u blender. A zatim ću dodati kolu. Da, ona uvek odgovara. Ostalo je sve promešati. Jao, kakav miris. Bolje da bacim to. Šta još da smislim? Čokolada? Da, to mi treba. Da vidimo. Jao, kako je ljuto. To mi treba. Prvo treba istopiti čokoladu na vatri. I promešat ću je sa mlekom. Da, izgleda odlično. Čokoladni mlečni koktel sa paprikom zvuči odlično, jel da? Sipat ću sve u čašu. A zatim ukrasiti šećernom bunom i manšmelovom. Pogledajte, to je preslatko, jel da? Ali to još nije sve. Ubacit ću slamčicu i to je to. Dede, ja sam završila, pogledaj. Shvatio sam. Istopit ću 3 čokolade. Tako će biti ukusnije. Jao, šta je to? Ne, čokolada je izgorela. Šta je danas to? Moram i to baciti. Još jedna ideja. Kako odmah nisam smislio to. Ja imam već gotove limunade. Samo ću pomešati sve u čaši i to je to. Da, ja sam genijalan. Ostalo ubaciti slamku i to je to. Šefe, gledajte. O Bože, ja to ne bih ni probao. Dakle, vreme je da ukrasim svoj koktel. Prvo ću sipati šlag. Šlag vole svi. Da, tako je. I višnja, to je to. Wow!
Nevjerovatno, čokoladni koktel, ogroman koktel od jagode i... šta je to? Dobro, sad ću da probam. Fuj, kakav čudan ukus! Ne mogu da shvatim šta je to. Dobro, vreme je da probam čokoladni koktel. To je divno. Ukrasi su super. Kakav je koktel? Čekajte, šta je to? Zašto mi je tako ljuto? Jao, to je bilo moćno. Bako, zašto si to uradila? Nisam očekivala to od tebe. Vreme je da probam najveći koktel. Jedva čekam. Imam čak i veliku slamčicu za to. Da, to je najlepši koktel. Čestitam, to je pobjeda. Da, ja sam super. Konačno. Kakva je to kutija kod Mije? I šta je unutra? Da, to je čak i bolje nego što sam mislila. Je li to ukras za automobil? Prokletstvo, izgleda zaista cool. Ovaj deo ide ovdje. I naravno roze diskovi. Sad je hauba tako mekana. Svaka mi čast. Ceo auto će biti roze. Pogledajte kakvu veliku mašnu imam. Stavit ću je ovdje. Prava princeza mora također imati dugačke trepavice i lepe usne. Ispalo je sjajno. Ma ona se šali. Moj auto ne sme biti gori. Tačno. Sad ću sve naručiti preko interneta. Hvala vam. Odlično, sve stiglo. Počet ću od valjka i crne boje. Umačem ga u boju i idemo. Ceo auto će biti crn. Da, izgleda odlično. Diskovi sa lobanjama i nekoliko gusarskih zastava. Tako je, super. Stavit ću nekoliko lobanja i na haubu. I naravno zavoj na oko. To je pravi gusarski auto. Odlično. Kakva lepa nijansa. Što? Šta si uradio sa svojim autom? Ponavljaš za mnom? Nije tačno. To je moj autorski dizajn. Jel tako? Sad ćeš ti meni vidjeti. Evo mojih novih tepiha. Tako su mekani. Sad ću ukrasiti auto i unutra. Jao, kako slatko. Još treba uzeći uši. Stavit ću ih na volan. Kontrolna tabla također treba da bude meka. A za ručnu kočnicu i menjač imam ovakve futrole. Nekoliko šnala i roze kockice. Savršeno. Jel ti se sviđa, gospodine jednorog? Ti ćeš biti ovdje. Kako sam lepo ukrasila pojas. Sad je moj auto savršen iz polja i unutra. Što? Je li to Mija ukrasila salon? Da. Jao, tačno, imam nešto u rancu. Gusarska zastava za zadnja sedišta. I za prednja isto. A umjesto običnog volana ću imati pravi brodski volan. Mali gusarski brod za kontrolnu tablu i još malo lobanja. I na ogledalu isto. A evo mog prvog putnika. Šta ima, kosture? Znaš šta mi je rekla? Čekaj. Hej, Mike, ko ti je to u autu? Kostur, u pomoć! Jao, poverovala je. Baci kocku. Kakav užas! Jao, kakav smešan video. Sipao je Nutellu na nju. Cool, što? Ispraznila mi se baterija. Prokletstvo. Moram potražiti nešto u rancu. Da, to će mi trebati. Ovdje ću okačiti konopac, a na njega ću staviti tablet. Da, sad je to pravi bioskop. Hoćeš čips? Mada ne smeš. To je jako smešno. I još ovakvu sliku. Da, odlično izgledam u svom autu. Savršeno se slažemo. Jao, šta Mike radi tamo?
gleda video sa kosturom? Cool! Imam ideju. Moramo otići do prodavnice. Evo mog novog televizora. Sad ću ga staviti u gepek. Dođi ovamo, našla sam mesto za tebe. O, da, savršeno. O, a sad treba napraviti mesto za gledanje. Ove vreće će biti taman. Ostaje samo da pozovem drugarice. Halo, dođite kod mene i ponesite kokice. Ćao, devojke, gledajte kako je smešno. Da, to je cool. Kakva je to buka? Šta rade tamo? Je li to gledaju film? Jao, neću odustati. Vreme je za vežbanje. Sad ću uključiti svog trenera. A sad moram raširiti prostirku za jogu. I idemo. 1, 2 i još 1. O, devojke, čao. Hajde sa mnom. I 1, i 2, i 1, i 2. Tako je. Ponavljamo za trenerom. Šta se tamo dešava? Je li to vežbaju? Moram prestati i jesti hamburgere. Kakva teška kutija. U njoj je sva moja sportska oprema. Stavit ću ovo u gepek. Da, i teg ide tamo. Tako je. Hej, momci. Zdravo. Šta ima? Hajmo na trening. Tako je, odlično. Svaka nam čast. Ne stajte. Jao, umorila sam se. Hej, zašto si stala? Nismo još završili. Gde to gledaš? Hello. Izgleda da mi je namignuo. Ćao. Hej, Kate, šta ti je? Jao, kakvi momci. I kakvi mišići imaju. Hajmo kod njih, hajde. Ćao, devojke. Hej, gde ćete? Eto, ostala sam sama. Jao, tako su teški. Devojke su ostavili Miju samu, to nije dobro. Hej, Mija, nemoj da plačeš. Hajde sa mnom, trenirat ćemo zajedno. Hajde. Pa, dobro. Odlično ti ide. Sad čekajte još minut. Gotovo, hoće jelo u obliku jednoroga. Odlična ideja, ja sam već smislila šta ću da radim. I Ja ću spremiti za Lilian najlepše jelo. Hajde da počnemo. Treba mi kalup. Sad ću seći iskore, pravo u gaonik. A zatim ću sastaviti tortu. Treba mi kora, fil, zatim opet kora. I opet fil. Da. Tako ću ponoviti nekoliko puta. A sada, šta je to? Upsa, izvinite šefe, nisam htjela. Malo mi je mesta. Dajte da obrišem to. Sklonite ruke sa mojeg obraza. Dobro, samo sam htjela da pomognem. Dakle, moje testo je već spremno. Sipat ću ga u okrugli kalup. Divno. Tako je. A sad ću dodati mlijeko. A u mlijeko ću dodati svežu malinu. Sama sam je uzgajala. Divno, dodat ću i ostalo voće. O, da, prelepo. Jacqueline, dete, kako si ti? Sve je loše, moja torta se raspada. Šta da radim? Draga, nemoj da brineš. Tišina, smiri se. Hajde da vidimo šta je kod šefa. Dođi sa mnom. Znala sam da vi nećete uspeti. Dakle, stavljam čokoladni kalup na tortu, a unutra ću sipati marshmallow i M&M's. Zatim stavljam čokoladni poklopac i to je to. Sama sam napravila jednoroga od marcipana. Pogledajte, zar to nije genijalno? Jeli? O, to je zaista lepo. Bravo, šefe. Stanite, ne dirajte me. Dobro, dobro. Nastavit ću da spremam svoju pitu. Dakle, odseći ću pače. Od toga ću napraviti rog. I uši, da. Zatim ću razmazati šlag po piti. Odlično mi ide. Dodat ću detalje i to je to.
A sad će mi treba slatki sirup. A šta je to? Je li to špric? Ne, bako, nemoj. A šta ti je, dete? Ne boj se, to je za tortu, to nije za tebe. Dakle, istedit ću sirup u tortu. Divno. Obojila sam svog jednoroga, ispalo je prelepo. Jacqueline, šta radiš? Jao, jadna. Dobro, spremna sam da ti pomognem. Izvoli, to je moj kolač. Stvarno? O, super, bako. Hvala. O, došla mi ideja. Ukrašću od šefa jednog jednoroga, a ona neće ni primetiti. A sad ću sipati film na kolač i staviti jednoroga. Lilian, probaj. Wow, svaka vam čast. Svako jelo je divno. Šta? Pa to je cijela torta? Ne mogu da verujem. Sad ću je probati. To je najlepša torta na svetu. A baš mi se sviđa. A da li jednorog može da se jede? Da, od marcipane. Divno. Šta je ovdje? Kako veliki jednorog. Sad ću ga probati. Pa to je bakina pita. Baš mi se sviđa. Hvala, bako, volim te. A šta je ovdje? Kako skromno. Samo kolač. Dobro. Nije nešto. Da, ne sviđa mi se. Ovdje sve loše. Hoću jednoroga. Šta? Ali napravili smo ga, šta nije u redu? Dobro, ja ću popraviti sve. Dakle, napravit ću puno malih jednoroga od testa. Da, tako je. Sklanja višak. Pripremila sam 3 šerpe. U svaku šerpu ću staviti jednaku količinu jednoroga. Gotovo. Zatim ću svaku šerpu sipati jestivu boju. Treba mi zelena boja, crvena i ljubičasta. Jao, ponestalo mi je ljubičaste boje. Čudno. A možete koristiti luk, šefe? Luk? O, to je dobra ideja, bako. Odlično. A šta ja da radim? O, ideja. Ja sam već skuvala špagete. Stavit ću ih na tanjir, a zatim mi treba krastavac. Da, gotovo. A od paradajza ću napraviti telo jednoroga, a rok će biti od crvene paprike. Jao, slomila sam ga. Jacqueline, a šta je kod tebe? Otvorit ću bombone. Jao, sve sam prosula. Ali bitno je da sam otvorila bombone. Dakle, treba mi nož za picu. Sad ću iseći želetrake. Da, uspela. A sada vadim najveću žvaku na svetu. Obožavam je. Odlično. Od nje ću napraviti jednoroga. Tako je, odlično mi ide. To je kao plastilin. Da, super. A sad ću dodati želetrake, oko i ukrasi. Super. Zadovoljna sam. I ja sam skoro završila. Ostalo je narandati sir na svoju pastu. Da, to je to. Lilian, draga, možeš da probaš. Vrlo rado. To je već bolje. Kako slatko. Sad ću da probam ove špagete. Baš me zanima kakav je okus. Wow, sviđa mi se. A šta je ovo? I to je ukusno. Idemo dalje. Šta? Čekajte, pa to je povrće. Uj, odvratno. To nije za mene, nažalost. Vreme je da probam slatko od jednoroga. Žele bombone? Nije loš, ali ko je pobedio? Ne, tu nema pobednika, nažalost. Ne sviđa mi se. Molim vas da mi napravite jednoroga. Ne razumemo šta želiš. Došla mi ideja. Ja ću napraviti pitu. A mislim, ona je već spremna. Ali gde da uzmem jednoroga? Jacqueline će mi pomoći. Ćao, Jacqueline. A mogu li da pozajmim tvog jednoroga? Dobro, uzmi. Odlično, stavit ću ga na pitu. Kako uzbudljivo. Uspela sam. Šefe, a šta je kod vas?
Vaša ideja je previše prosta. Ja ću napraviti nešto zanimljivije. Dakle, iseći ću pače torte. Odlično. Na ovo mesto ću staviti jednorog od marcipana. O, baš je sladak. O, ova torta je prelepa. Baš sam ogladnila. Moram da je probam. O, da, divna je. To je jako ukusno. Šta se desilo? U stvari nebitno. Ja imam još jednog jednoroga. Pogledajte kako je sladak. Stavit ću ga odozgo. Najela sam se. Ali ništa nisam spremila. Šta da radim? Ideja. Uzet ću gotovu tortu. Da, evo je. Nacrtat ću smajlić na njoj. Aha, prstom, tako je. I ubacit ću rog od korneta. Dodat ću šarene konfete i gotovo. Bravo, unuko. Prijatno, mala. Svaka vam čast. Čekajte, kakva je to kutija? Čudno. Dobro, probat ću prvo pitu. Baš me zanima kakva je. Wow, da, to je ukusno. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatki jednorozi. Spavaju. I torta je ukusna. Dobro, vreme je da vidim šta je u ovoj tajanstvenoj kutiji. Pa, to je dosadno, ali probat ću. Običan kornet, ništa posebno. Ništa mi se ne sviđa. Krenite iz početka. Šta? Lilian, izvini, ali gotovo. Odlazimo. Unuko, baš si bezobrazna danas. Ćao. Wow, ovo je cela kanta sa bombonama Maltesers. U stvari, čekajte, zašto je tako mala? Mike je dobio veću kantu. Oho, Enid je dobila najveću kantu. To je nevjerovatno. Dakle, Wednesday počinje. Šta se smete? Smislila sam kako da pojedem svoje bombone. Treba će mi slamčica. S njom ću baš brzo pojesti sve svoje bombone, a neću ni isprljati ruke. Tako je. Ja sam genij. Mike, hajde, sad ti. U redu. Već sam smislio kako da pojedem svoje bombone. Gledajte šta imam. Od ovoga ću napraviti tobogan. Eto, sada mogu da puštam svoje bombone. To će biti ne samo ukusno, već i jako zabavno. Eto, završio sam. A sada gledajte šta će biti. O da, to je jako cool. Wow. Hvatam. Prelepo. Vreme je da pustim sve ostale bombone. Pazite ovo. Otvaram usta i hvatam sve bombone. O da. Wow, to je genijalno. Da, izgleda dobro. Koliko je još ostalo? O da. Mike, ostala je posljednja bombona. Što? Nema više. Možda je ostalo još nešto u kanti. Ne, nema više. Šteta. Dobro, sada ti je Enid. Počni. Da, konačno. Jedva čekam da probam svoje ogromne bombone. Wow, nemate pojma koliko je to ukusno. Šta je Wednesday? Hoćeš da podelim s tobom? Ne, nema šanse. Ovo je samo moje, neću nikome dati svoje bombone. Jel da? Dobro, onda ću samo uzeti tvoje bombone. Samo ću napraviti malu rupu u stolu. Da. I još trenutak i tvoje bombone će postati moje. O, da, uspelo je. Jede mi se još. Hej, gde su moje bombone? Wednesday, da li si sve pojela? Baš si bezobrazna. Za razliku od tebe, ja nisam cicija. Izvoli. Kakvo malo pakovanje cornflakesa i mleka. Wednesday malo više sreće. A šta je onda kod Enid? Wow, Enid se najviše posrećilo. Ona ima najveće porcije. Mike, ti počinješ. Prestanite da me zadirkujete. Smislio sam nešto. Mogu pojesti svoj cornflakes za malim stolom uz pomoć male kašike.
O da, to je preslatko, zar ne? Imam čak i malu salvetu, pogledajte. Dakle, vreme je da spremim sebi doručak. Odlično, obožavam ove pahuljice. Dodat ću malo mleka i to je to, može se probati. Izgleda ekstra. Pitam se kakav je ukus. To je fantastično. Ima samo jedan minus. Mala hrana se brzo završava. Sad ću se obrisati i to je to. Wednesday, sad ti. Ja sam već pripremila tanjir i kašiku. Sipat ću cornflakes. Zatim dodati mlijeko. Stvar, dođi ovamo. Hajde, nahrani me. Ovo nije loše. Samo što me nervira boja ovog cornflakesa. Da li ti to vidiš? Njena ruka je hrani. Hvala, Stvar. A možeš da ideš. Hajde, Nit, sad ti. O, super! Ali kako da pojedem ovoliku porciju? O, tačno, znam. Sad ću doći, sačekajte. Šta hoće? Ja nemam dovoljno veliku činiju za moju porciju. Zato ću sipati cornflakes u kadu. Ja sam genije. Prvo ću sipati mlijeko. Da, sipat ću sve do kraja. Gotovo. A sad ću dodati svoj cornflakes. O, da! To je divno! Obožavam sve ove boje. Gotovo. Dakle, vreme je da uđem u ovu kadu. Mogu i da se okupam i da jedem. Cool! Ovo je moj raj. O, patkice, dođi ovamo. Da, ovako se sigurno neću udaviti. Sada mogu da uživam. Blago meni. Divno. Patkice, hoćeš i ti? Wow, kakva mala krofna i jadna Wednesday. Enid je dobila običnu krofnu, dakle Mike je dobio najveću. Wow, neverovatno. Dakle, Wednesday počinje. Prestanite da se smijete. Moje krofne je sigurno najukusnije od vaših. Dakle, vreme je da je probam. Ali prvo ću je zgnječiti. Tako će postati veća. O da, uspelo je. Moja krofna je postala ploska. Ali zato je normalne veličine. Ukus je divan. Da, završila sam. Ko je sad? Aha, Enid. O da, jedva čekam da probam svoju krofnu. Ali pre nego što je pojedem, našminkat ću usne. Pogledajte kako lepo. Mike, šta ti je? Nisi me dobro razumeo? Neću se ljubiti s tobom. A sad ću probati konfete sa usana. Wow, divno. I konačno ću probati svoju krofnu. Wow, to je još bolje nego što sam očekivala. Oduševljena sam. Poješću i ovo. Sad ja imam ideju. Pre nego što pojesti toliku krofnu, treba izmeriti. Aha, shvatio sam. Da, poješću krofnu s pomoć nože viljuške. Izvini, Wednesday, nisam hteo. Dakle, odseći ću mali komad ovde. O, izgleda prelepo. Wow, i ukus je dobar. Jede mi se još. Jao, to će dugo trajati. Mike, možeš li da se ubrzaš malo? Devojke su se već smorile. I otišli su. Baš me briga. I ja uživam u svojoj krofni, ne treba mi niko više. Ostalo je posljednje pače. Sad ću i njega pojesti. I to je to. Ne mogu više.
Jao, a evo i majka, prošlo je već 100 godina, a on i dalje jede. Bravo, završio si. Hvala vam, devojke. Baš mi je drago da vas vidim. Ovog puta morate pritisnuti dugme ako želite da dobijete nešto ukusno. Hajde, počnite. Ko će biti prvi? Mogu ja? Eto, pritisla sam, ali ništa se nije pojavilo. O, šta je ovo? A, to je mala čokoladica Milka. Cool, baš je slatka. Sad ću je probati. Sviđa mi se. Obožavam čokoladu. Šteta što nemam više. Možda treba pritisnuti još jednom. Dobro, neću više. Sad ja. Pitam se šta ću ja dobiti. To je također čokolada, ali veće. Dakle, prvo ću je otvoriti. Odlično. A sad ću je seći na male komadiće. Šta vam je? To je samo nož. A znate šta? Smislila sam nešto genijalno. Sad ću napraviti mali kovčeg. Da, skoro sam završila. Gotovo. Zar to nije preslatko? Ajoj, šta je ovo? Ma, nemate vi pojma, kukavice. Dakle, vreme je da probam. O, da, čokolada se topi u ustima. Oduševljena sam. Što me tako gledate? Mike, sad ti? Kako god kažeš, Wednesday. Dakle, pritiskam. Ne vidim ništa. Čekajte, nešto leti ka meni. O, ne. Plašim se. To je ogromna čokolada. Upravo sada leti meteorit sa neba. Kažu da je potpuno napravljeno čokolade. Bežite svi. Enid, imam ideju. Trebaju nam fenove. Sad ćemo istopiti ovu čokoladu. Šta? Stvarno mislite da će vam fen pomoći? Bolje uzeti ovaj bacač plamena. Gotovo. A sada treba da se sakrijete. Biće čokoladni pljusak. Oho, ovo je baš cool. Još nikad nisam vidio čokoladnu kišu. Hajde da je probamo. Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O da, a Molly uopšte ne zna. Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrvit ću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvačem žvaku. I pravim balon. Potreban mi je mali. A sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice. Tako. O da, odlično. Sada imam lep ten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično, ide odavde. O, smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaja. Aha, i naneću na kapke. Super! A
A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lepa. A ja imam biserno grlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljakice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam! Uzet ću ružu, ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo, meni se sviđa. Sofija, a tebi? Pa onako, moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislile šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljakice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super! Eto, moja frizura je gotova. A da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatu masku. Tako je, što više. Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću u plavo. Tako je, kao da je moja pletenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice Molly, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofi. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice Molly, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Oho, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Nevjerovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sofi i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala jedna haljina. Ups, sad ćete da podcepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislio da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. O, je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow.
Nije loše, ali... Šta je to? Jao, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? O, to je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. O, izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, jesam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. Ali i Richard su živjeli srećno do kraja života. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super. Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool. Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! A šta, uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? O, kakva pera, došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? A, kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da.
Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Hajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi, uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji. Pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidio našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka. Obavezno stočić. I naravno, televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga. Mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti putak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Ne, školjka je bolje. A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan. Ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. Šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično.
Šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se